A vidi ti ove profi pripreme, čekaj. Kupili su i vagu. Vagicu. Nismo kupili da one, mislim. Ima etiketu, kupili ste. To stoji tako, dužo dugo. Da, 3 km. Ništa, Bajiću, dobar has ćemo baciti večeras. Pali 2,5 i nisam... 3. Pali 3 km. Za 40 godina ću voziti karting. Už prebaci malo. I naravno, ciga se čeka kao i ceo svoj život. Gde si, Jordane? Dobro jutro. Dobro jutra. Kako smrdiš na cigare? Dobro jutra, moja brađički, što zelete? Izdahni kroz prozor. Fuj. Ja se izvinjavam, zabavio sam rano i ujutro. Da, idemo po četvrtog člana tima. A peti nas čeka u Beogradu. Čovjek iz Beograda. Naš četvorica krećemo iz Novog Sada, ja... Ja, Bajić, Marko Sandiki, kojega ćete sad upoznati, i Brka nam je team manager, on je onako menadžer. Menadžer, pravi. Iako sam ja završio management, ipak je on menadžer. I stigli smo! Sediš. Evo ga, jedan od vozača. Trkača malo jača. Evo ljudi spremaju stazu, a mi smo prvi došli, ja mislim, znaš? Oni još uvek i ne znaju da će mi trkati. Čukac? Deci ble lepi, pa deci lepi, šta je? Jel ti hladno? Nije tebi hladno, samo si nešto tužan. Češ jesti nešto da ti donesem, oćeš, ručka ćeš. Ništa, sad daš trebu. Bajiću, jesi srećen? Kako nisam. Samo da ti ne ispada volan. Evo, nije. Pole grip, pipni! Pipni. Sila. Jebote, kao da si, vidi ovog, vidi ovog. Pa ti ličiš na čoveka. Imam i za obračun, imam i za obračun sa... Zatim partij. Sa ovim, kako se zove, u boksu. Sa konkurentima. Da. Nema, kod nas to, mi smo novosađeni normalni. Mi smo, kako se zove, mirodopski narod. Gde si, džumarice? Upalio kameru da kažem da kasnimo. Kasnimo. Rekao, brate, stani, rukavice. Gledam gde im je baner da ulica nije trkačka staza. We'll be right back.
ljudi. Dobrodošli u moj novi video. Ovaj video smo opet zakasnili da napravim uvod, zato što Relja nije stigao na vreme. Ali nisu svi prošli... Na karting stazi Adahuja smo, vozimo trku 4 sata, ja sam već vozio, ne mogu da se pohvalim vožnjom. Nije loše, a nije ni Porsche, može bolje. Nije loše, ali je Caddy. Znači, idemo sad da napravimo izmenu, idemo da napravimo izmenu u timu, tako da... Ovaj, ostaće Relja sam privremeno, snimit će kako se pravi izmena sad u timu, tako da ostanite da vidite, jako je zabavno, jako je naporno i jako puno živaca treba. A brate, ovo je posljednja aplikacija koja je instalirana, a Bajić me prekoč instalirao. Ne, gljera unutra! Evo, ti skinut će neko, decirne. Thank you.
Pro, Team Bet Kraljevo, NK Racing se popis. Evo, ako ugratko da vam objasnim.
Trka je bazirana na 24 sata Lemana, znači endurance trka, traje 4 sata. Mi u timu imamo 4 vozača. Neki tim ima 2 vozača minimum, 3 je ono, mi imamo 4 vozača. Evo, jedan naš vozač se sprema upravo za... Da sam Viki samo da se skine sa Motorola, da može, mogu ljudi da radi sve to sve. Ovaj, prozivaju nas po stazi konstantno. Nije loše, trenutno smo mislim na 6. poziciji, što je sasvim onako zlatna sredina. Odlično vozimo, to jest odlično voze drugari iz tima. Ja sam... Opa, nešto se desilo. Safety car izlazi. Po prvi puta, žalost. Idem da vidim šta se dešava, pa ću vas obaviti. Safety car. Kako nema? Evo upravo je bio izašao safety car, zato što je neki od vozača udario u gume, raso gume po stazi, mora da izađe safety car da voze laganu vožnju dok, dok ne počiste gume sa staze. Trenutno smo na 5. mestu, jako malo nam fali da uđemo među prva 3. I moguće i nije moguće, mi se iskreno nadamo da je moguće. Ja sam trenutno postao menadžer tima, pošto sam rekao da neću više da vozim. Iz prostog razloga što jednostavno nije mi dan, neću da kvarim plasman svojoj ekipi. Bolje teraju danas, to je to u principu, idem malo da se zajebam, malo se družim. Odvezao sam svojih pola sata, što je sasvim korektno. Tako da, ostanite u klipu, da vidite da li smo ništa uradili. Odnosno svakako ako završimo uopšte utrku, a kamoli među prvih 5, to je jako veliki uspeh za nas, zato što niko od nas ne vozi karting, niko od nas nije trkač za karting, prvi put vozim ovako nešto, ja čak 5. put u životu vozim Aduhuju, izmenjena je staza, jedna šikana je napravljena, to prvi put vozim, to je drugi put vozim u životu, tako da to je ono, viš, sad onaj vadi svoje tegove, ide da se izvaga, mora da prođe kilažu. Kada on prođe kilažu, njegov kolega tek onda ima pravo da uđe. Ajde, gledaj sad. Viš, kreće ovaj u crnom kombinezonu, ide... Ide ka svom kartingu, ubacuje svoje tegove u karting i tek onda može da krene dalje. Da naravno, se veže se, da... veže se, zakopčana kaciga, spušten vizir i tek onda može da izađe na stazu. Tako da ljudi, jako je zanimljivo, jako je teško, hladno je. Teško je. Tako da, ajmo malo da bacimo pogled iz kafane. U prevodu da jedemo. Debile, ćemo jesti nešto? Ne. Zašto? Nećemo. Ovo je zatvaranje, da uprosim sada. Ljudi, sutradan od kartinga, znači ponedeljak je danas. Utorak je danas. Utorak je danas. Snimamo odjavu. Nismo uspeli da snimamo na kartingu odjavu zato što je pao, da sam kažem, pao sneg. Pao mrak. Završili smo na 8. poziciji. Videli ste ceo događaj na karting stazi Adahuja. Bilo je jako zanimljivo. Bilo je jako naporno, mogu da kažem, iako sam vozio samo jedan stint od 25 minuta,
Moje kolege su vozile po dva stinta, neko čak vozio tri, tako da je njima dosta napornije bilo. Jednostavno, loše mi išlo, zapao mi je loš karting s izduvanom gumom gde je ono varničio celu stazu i izgubio sam apsolutno svu volju da, da vozim dalje. Mogu da kažem da sam odustao i počeo da jedem i to bi bilo to. Sledeće godine mislim da su rekli da će biti u maju ili junu još jedan endurance i da će biti krajem godine isto kao i ove još jedan, tako da ako neko od vas bude hteo sledeće godine nek se prijavi da proba, mi ćemo se sigurno prijaviti i učestvovati i sledeće godine. To je bilo to za ovaj video, ako vam se svidao lajkujte, pretplatite se na kanal i vidimo se u nekoj od narednih epizoda, klipova. Ćao! Epizoda. Tako put kažem epizoda, ostane mi od Top Gear.